drugari, to sam ja. Danas čitamo jedan tekst iz čitanke za drugi razred osnovne škole koji je pisala Desanka Maksimovića koji se zove Trave govore bakinim glasom. Ovaj tekst možda ima nekih čudnih novih reči, ali mi ćemo odmah na početku da objasnimo šta one znače. Za čitanje smo pozvali našu drugaricu Asju sa kanala Asja i mama. Pa hajdemo zajedno. Da vidimo sada. Pazi, ovaj tekst ima neke reči za koje nikada do sada nismo čuli. Da li ti, druže, znaš šta znači prašnik? Deo cveta u kom se nalazi polen, cvetni prah. O, to je prašnik. A da li znaš šta je ljutić? Cvet žute boje. A metvica? Biljka nana. Od toga se pravi čaj. A da li znaš ti šta je aftuša? Biljka crnih plodova. A pavit? Vrsta loze. Da li ti znaš kada nekom kažemo da priča nemušto, da je nemušt? Šta to znači? Nerazumljivi, nejasni. A načetilo se? Okupilo se, skupilo se. A načetilo se znači okupilo se ili skupilo se. A u ovom tekstu imamo još nepoznatih reči. Da li ti znaš šta znači maljavo? Dlakavo. A tej? Čaj. A od pamtiveka? Od uvek. A kad bismo rekli kopitnjak? Lekovita biljka. Pa naravno, a botanika? Nauka o biljkama. Da li znaš šta su čakšire? Pantalone. A pelen? Biljka gorkog ukusa. O, pa mi smo sve nove reči naučili. Trave govore bakinim glasom. Davno, pre možda 100 godina, živeo je naučnik Josif Pančić. Još dok je bio mali, voleo je da zaviruje po travi, da prebrojava listiće u cvetu, prašnike, da se raspituje kako se koja biljka zove. Pošalje ga baka da je što posluša, a on odmah umakne u vrt ili na obližnu poljanicu, pa čeprka po busenju i korovu ili bere cveće. Njega je radovalo rumenilo biljki. Zlatasa boja ljutića, miris metvice, čudio se aftušinim crnim bobicama, sedeo u kolibicama koje pavit plete između žbunja, jurio za paperijem maslačka. Kada je pošao u školu, olovku i hartiju je trošio najviše na crtanje bilja i uvek je tačno pogađao kojom bojom treba obojiti koji cvet. On je biljke osjećao kao svoje drugove. Činilo mu se, dok vetar mrsi livadu, da ga sa svih strana zadirkuju ti drugome nemušti, nemi stvorovi. Činilo mu se da mu govore, dečačiću Pančiću, čik pokodi ko sam, čik pokodi gde sam, levo korak jedan, zatim desno 8, ja ću tamo biti za paučijom niti. Tek on zađe da traži toga zadirkivala i vikne drugi. Dečačiću Pančiću, natrulo me Panjiću, stanuje na 7. Dođi k nama Pančiću, po srebrnom Pančiću. Lančiću. Dođi k nama Pančiću, po srebrnom lančiću, što se tanak pruža do našeg suseda, oklopnika puža. Dečak tamo požuri i nađe 7 rumenkastih gljiva, svih 7 se načetilo na jednom korenu kada se oko nečeg otimaju. On odmah pozna da su to one gljive što mu ih je baka peče za užinu i obraduje se što je video gde one rastu. Pođe dalje, a neko opet dovikuje. Dečačiću Pančiću, obići daleko, ja sam zmijsko mleko,
otrovica Rusa. Ali je i Pančić, kao i sva deca, voleo da vidi baš ono što mu se brani, pa je razgrnuo travu i ugledao lep žuti cvet sa puno prašnika. Brzo ga je uzbrao i iz maljavog stabla je poteklo žučkasto mleko. Te mu je opriještilo kožu. Kada je došao kući, pokazao je oprištene ruke baki, a ona je uzdahnula. Pa to je zmijsko mleko učinilo. Sreće što ga ja još iz usta nisi stavljao. Dečak je sada jedva čekao da opet nabere ruse, pa da je malo gricne da vidi šta će biti. On čak i proguta malo te trave i u želucu ga stade kidati. Razume se, baki o svojoj neposlušnosti nije smeo govoriti i sa kajanjem je slušao njeno jadikovanje dok mu je nudila tej od kamilice. Mnogo puta se dogodilo da je došao kući sa glavoboljom, a baka mu odmah kuvala jedića, kantariona, zečiju stopu. Mnogo puta mu je na posečeni prst previjala bilje koje je odmah zaustavljalo krv i bolove. Tako je on već u ranoj mladosti iskusio moć bilja. Poznao je mnoge njegove osobine. Mnoge stvari koje su posle bile osnova njegove nauke o rastinju zapazio je u svom primorskom selu uz svoju baku i druge ljude iz naroda koji su sa prirodom živeli u prijateljstvu. Tada je primijetio da ima biljki kao i naroda koja je neće da se sele nikud iz svoje domovine, rastu uvijek gdje su od pamti veka rasle, neke opet možeš vidjeti svugdje se dobro snađu i napreduju. Zapazio je još tada kako se mnoge otrovne biljke, kao zli ljudi po reči i pogledu, poznaju po mirisu. Baka je govorila, znaš to, prosinac, tako miriše. Da bi ga se goveda čuvala. On je za njih otrovan. I bilje ima svoj jezik, treba ga samo razumeti. Kasnije, kad je postao ispitivač bilja u Srbiji, pa nađe na bičicu s kojom se sreta u ticincu, učini mu se da se sreo sa svojim zemljakom, drugom iz detinjstva. Događalo mu se da iz šumora livatskih trava opet začuje glas za koji ne može da odredi da li je travka iz rodnog kraja ili tihi šapat njegove bake. Da li se to kao nekada glasi divlja gorušica ili ga baka iz velike daljine vremena upućuje kako se radi. Ko hoće da peva čisto kao ptice, nek popije malo divlje gorušice. Označeš je lako po crtiću žutu, po perastom lišću stavom razasutu. Kad naiđe na biljku kojom ga je u detinjstvu baka lečila i zapisuje u beležnicu njene osobine, opet kao da čuje bakin šapat. Vidiš ono stablo kraj bare izraslo, cvast kao grozd beo, to je bakin žličnjak. Često ga je tebi stavljala na maslo da bi bolje jeo. A odneku sa potoka gdje raste kožasto dlano liko lišće kopitnjaka, čini mu
Seda dolazi žubor. Ti se seti kako pričala je baka, da groznicu leči lišće kopitnjaka. Kad otvori botaniku, slike bilja u njoj najednom ožive i vrate ga časom u detinjstvo i mladost. Učini mu se da vidi vrt oko roditeljske kuće, gde se pod strehom suši hajdučka trava, kantarion zovo smilje, ponekad procveta pred pogledom livada gde se upoznao sa svetom trava, kao da ga je baka vodi za ruku i govori mu, eto to je broć u kome se deci boje šakširice, to je sapunjača čime korenom žene sa sela, sa sela peru, to je kokotinja kojom se dvoje seoske dece izlečilo od ujeda zmije. A tu je hoću neću, čije si listiće toliko puta kideo, tu je pelen od koga i kamenje miriše. Tako je Pančić mnoge knjige napisao o bilju, pronašao travke i cvetove koje nikad niko od naučnika nije dosta primetio. I sve praće nje uspomenama na svoje prve susrete sa biljem, uspomenama na svoju baku.